pratite Dan uživo. Radna grupa za izmjene i dopune krivičnog zakona trebalo bi uskoro da završi nacrt tog zakona kako bi se nastavilo sa daljom procedurom usvajanja novih mera. Drastično povećanje minimalnih i maksimalnih zatvorskih kazni, uvođenje doživotne robije, ograničen rok za završetak sudskih postupaka, samo su neke od mera koje je pre dve nedelje najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Takve najave naišle su na kritike struke koja pre svega zamera izostanak javne rasprave o tome. Pojedine kritike stigle su i na račun fondacije Tijana Jurić, od koje je i potekla ideja o uvođenju doživotne kazne zatvora za ubice dece. O svemu tome razgovaram sa Igorom Jurićem iz fondacije i Natašom Andonovski iz udruženja Uporište. Dobar dan, hvala što ste sa nama. Dobar dan, hvala gospodine. Juriću, više puta smo o vašoj inicijativi, odnosno inicijativi vaše fondacije, govorili u ovoj emisiji. Vi ste stalno spominjali kako imate podršku pojedinih poslanika u Narodnoj skupštini kada je u pitanju peticija koju ste pokrenuli, ali da izostaje neka reakcija. Onda smo sad dobili najavu od predsjednika Republike. Kako prvo gledate na ono što je predsjednik Republike izneo? Ja sam nekoliko puta rekao, s obzirom da tri godine, mogu reći slobodno da tri godine radimo na ovome, i kada je došla najava da ćemo uspeti da izmenimo taj krivični zakonik, ja sam rekao naravno da sam zadovoljan i ne mogu da lažem i da kažem nešto drugo samo zato što je to možda rekao predsjednik ili bilo ko iz ove iz vlade zemlje koja sada vodi našu zemlju na kraju krajeva. Što se ovog prvog dela pitanja tiče, da, u pravu ste, imao sam zaista jednu, mogu da kažem, vrlo jaku podršku ljudi iz parlamenta, pre svega tu mislim na poslanike iz opozicije koji su mi maksimalnu podršku davali. Često su se sami izjašnjavali u parlamentu da bi trebalo da se oslušne i da se poslušaju građani, 160.000 potpisnika ove inicijative. Nije bilo reakcije i sada se nekako sve promenulo u momentu kada je ta reakcija, kako ste i sami rekli, kada se ta reakcija pojavila. Moram da kažem da sam zaista, i gledajući sve vaše emisije, pošto zaista pratim vašu televiziju, sve emisije sam gledao vezano za ovu temu i da me onako iznenadilo malo što su neki vaši sagovornici, zasmetalo mi je na kraju krajeva zato što nije bilo te neke druge strane i hvala vam na pozivu što mogu neke stvari da pojasnim zato što su neki ljudi sada rekli da je to nekako došlo iznenada. Ja moram da kažem da vi sami znate da sam ovdje gostovao četiri puta govoreći o ovome i da sada kao svi smo iznenađeni otkud sada ova tema je da je ona došla nijotkud i zašto sada doživotna kazna. Mi smo mnogo tih ljudi koji su bili kod vas pozivali na naše konferencije, na naše okrugle stolove, nismo dobijali odgovore i sada kada je to nekako došlo na dnevni red, oni sada kažu da je to mera koja nije dobra, da se ograničavaju neka ljudska prava i da ne nabrajam dalje. Mislim, to je nešto da mislim da sada nije korektno pre svega, ni od ljudi od kojih smo do sada imali podršku, a ni od ljudi od koje smo mi tražili na kraju krajeva neke sugestije i pomoć gdje se nisu odazivali, a sada mogu da kažem vrlo, vrlo kritikuju sve one predloge koje smo mi tražili i predložili. Gospođo Andonovski, da li je pooštravanje kaznene politike uopšteno gledano opravdano i da li će po vama smanjiti broj krivičnih dela? Znate kako, pošto negdje ste u najavi rekli stručna javnost, ja ne mogu predstavljati stručnu javnost u smislu da nisam pravnik, ali s obzirom da sam od početka nekako u cijelom ovom problemu mogu da kažem neko svoje mišljenje, neko mišljenje moje struke pre svega, donekle i tih nekih pravnika koji su oko nas i sa kojima moramo da budemo u saradnji. Znači, pooštravanje kaznene politike generalno u ovom smislu, znači uvođenje te doživotne kazne zatvora neće promeniti ništa što se izvršenja takvih krivičnih dela tiče. Znači, to je svima nama jasno. Meni je žao to što je ta reakcija uopšte cijele javnosti bila jako ishitrena u tom trenutku kada je sve ovo započeto. Ja mislim da su oni umeđu vremenu razmislili, shvatili gde su možda pogrešili, shvatili šta to nosi sa sobom. Znači, uopšte pooštravanje te kaznene politike, uvođenje novih kaznenih mera. Šta sve tu treba da se promeni? Nije to samo uvesti u krivični zakonik jednu kaznu. Znači, doživotnu kaznu zatvora. Znate koliko toga tu mora da se promeni. Kad su shvatili kako verovatno i druge zemlje reaguju na to i da se mi vraćamo korak unazad, onda su odreagovali oko kako sad reaguju. Meni je žao što nisu od samog početka vodila računa o tome na koji način će sve to na kraju morati da šta će proizaći iz svega toga. Znači, krivična dela tog tipa, znači ta ozbiljna, teška, kvalifikovana krivična dela ubistva, teškog ubistva sa ovakvim elementima,
nikada nisu posustala, smanjila se ako je izrečena veća kazna. Znači, mi smo imali smrtnu kaznu do 2002. godine, ništa se nije promenilo time. Engleska je 10 godina, recimo, pravila neke eksperimente, pa 10 godina ima smrtnu kaznu, 10 godina nema. Isti je broj bio počinilaca tih krivičnih dela kojima bi je izrečena ili bi trebalo da bude izrečena ta smrtna kazna. Ali smrtna kazna je kod nas ukinuta kao posljedica uslova za pristupanje Savetu Evrope. Mi smo tu prvo dobili tu kaznu 20 godina. Da li kaznenu politiku nekako podležemo pritiscima nekih drugih ciljeva? Da. Jer ovdje je jedna od zamjerki izostanak javne rasprave. Javne rasprave mora da bude tu. Znate, to je, vi kad menjate, mi sad kažemo za ubistvo, pa to sad me neki pitaju, možda je ovo prilika da negdje možda i kažemo to, da pomenemo, da pokrenemo to, za ubistvo dece. I sad je pre par dana neko mene pitao što to znači za ubistvo dece. Dete je do 14 godina. Ja? Znači, u našem krivičnom zakonodavstvu dete je do 14 godina. Šta ćemo sa detetom koji ima 15 godina? Da li će onaj koji izvrši ubistvo deteta od 15 godina biti isto kažnjen kao i onaj koji izvrši ubistvo na detetom od 14 godina? Da li je bol roditelja deteta od 15 godina manja nego deteta od 14 godina? Znate, toliko tu ima stvari koje sad isplivavaju nebrojeno puno. To su teške kvalifikacije. Sve to mora da se dovede u red. Zato je potrebna javna rasprava. Zato je potrebno jedan duži period da se time bavi. Apsolutno, koliko je taj duži period? Pa znate šta, ja ne mogu sad da vam kažem koliko je taj duži period. Ako niko još nije počeo da se bavi, onda mislim to je... A ako bi mogao samo da kažem... Ne, naravno. Prvo vezano za toga da ova doživotna kazna neće imati efekta. Ja sam nekoliko puta govorio o tome, a ponovit ću još jednom. Ja se apsolutno slažem da ja ne znam da li će biti smanjen broj krivičnih dela uvođenjem doživotne kazne zatvora. Ali sa druge strane, želim i bavim se povratnicima. Moj cilj i svrha uvođenja doživotne kazne su isključivo povratnici. Ako gledamo procenat povratnika u našoj zemlji, onda je vrlo logično da te povratnike, da mi imamo problem sa njima i da se njih moramo na neki način rešiti. Druga stvar, samo da završim, druga stvar vezano za emocije i ono što ste vi rekli kao ti ljudi su emotivno reagovali pa su, ne znam, podržali tu samu doživotnu kaznu zatvora. Ja ću prvo da krenem... Nisam ja rekao, nema veze. Da, molim? Kažem, nisam ja to rekao, dobro, nema veze. Dobro, mislim, pričam da, kako, priča kako to, tome, to je gospođa rekla. Nisam, ne, ne, ali su svi masovno sad tamo. Dobro, rekli ste sada. Ok. Dobro. Ono što ja hoću da kažem. Prvo, ovdje se ne radi pre svega o našem detetu, o Tijani. I o Tijaninom ubici. Znači, retroaktivno, nijedan ubica neće podlegati ovoj kazni. I da ne misli neko da sam ja sada krenuo ovu inicijativu da bi ubica mog deteta dobio neku veću kaznu. Ja sam toga potpuno svestan. Druga stvar, jedan vaš gost ovdje, gospodin Raković, koji je bio iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije, rekao da je to kao 160.000 potpisa i nije nešto, zato što bi, recimo, da smo predložili smrtnu kaznu, bio bi još veći odziv. Ja sam toga potpuno svestan. Pa ja i dan danas ljudima objašnjavam da ja, kao otac ubijene devojčice, ne želim da smrću uzvratim na smrt mog deteta. Objašnjavam da nije dobro uvesti smrtnu kaznu za našu zemlju i nikad to neću podržati. Ali da je ovo jedna preventivna mera pre svega. 8 mjeseci smo radili na ovom predlogu izmene krivičnog zakonika i niko mi ne može reći da smo radili kao laici, zato što imamo jedan izuzetan pravni tim koji je radio na ovom predlogu. I treća stvar, kada pričamo o Engleskoj i nekim drugim zemljama i da se mi vraćamo, kako je gospođa rekla, korak unazad. Pa znate šta, ako imaju sve zemlje, gotovo sve zemlje, osim 9 zemalja u Evropi, imaju doživotnu kaznu zatvora, zašto se mi vraćamo nazad i gde se mi to vraćamo? Ako neke evropske zemlje imaju mogućnost te doživotne kazne bez mogućnosti uslovnog otpusta, u čemu je problem? Gde se mi to vraćamo i zašto je sada to tako veliki problem uvođenje doživotne kazne zatvora? Znači, želim samo argumentima da odgovorim i smatram da sada kritika je isključivo zbog toga što je politika u pitanju. Znači, isključivo jedino zbog toga. Ništa drugo. Dok je bila tema da se zbog toga što se ne uvodi i ne razmatra predlog inicijativa, onda je Igor Jurić i Fondacija Tijanina Jurić onda je imala podršku jednog dela javnosti. Kada je to vlast na neki način prihvatila, odjednom Igor Jurić i Fondacija Tijani Jurić, taj predlog nije dobar. I smatram da je to
nije korektna je to u krajnjem ovaj slučaju. A da li su to sad okolnosti koje na neki način utiču na vaš dalji rad? Ne, apsolutno ne. Znači, čvrsto držimo svoj stav. Ne želim, ja samo hoću da napomenem, nemojte od ovoga praviti političku priču. Ja, vidite, ja sam potpuno svestan da ovo bez politike ne može da prođe. Znači, da ne mislite da sam naivan i da sada, ali da je moja Tijana ubijena u vreme predsednika Borisa Tadića, to bi Boris Tadić morao da možda predloži ili uvede, i ja bi morao da molim vladu Borisa Tadića. Danas je to vlada predsednika Vučića i ja njega moram da molim i njemu moram da kažem hvala. I to je poenta cele priče. Dve stvari koje je gospodin Juri sada izneo, a koje su isto opšte mesto u ovoj uslovno rečeno debati koja se u javnosti povela. Da li je kazna preventivna mera uvek? Da, kazna je uvek jeste preventivna mera. Znači, koju god kaznu da izreknete, ona ima dva neka aspekta. Prvo je da drugi ne čine krivična dela. Znači, a drugo je da neko učini krivično delo, da u toku izvršenja te kazne, izdržavanja kazne se popravi. Tako da, kad mi pričamo sad o doživotnoj kazni zatvora i uzmemo u obzir sve ono što govore, pretpostavljam, pravnici i što je sad negde sporno, da će morati da postoji neki uslovni otpust ili neko skraćenje kazne, da ta doživotna kazna neće moći da bude baš doživotna i da kada uporedimo kaznu od 40 godina sa kaznom od doživotnom, ne vidimo neke bitne razlike. Jedni i drugi, ukoliko bude postojao uslovni otpust, će moći da izađu posle nekih 25-26 godina. Zapravo, šta je povoljnije u nekom smislu kod kazne od 40 godina, što sud ne mora da da uslovni otpust. Znači, predlog može da postoji, molba za uslovni otpust može da postoji, ali sud je retko kada za takva neka krivična dela, zapravo ova koja sad imamo do 20 godina, jer mi još uvek nemamo iskustvo kazne od 40 godina i kako će izgledati za 25-6 godina prva molba za uslovni otpust i da li će, šta će uopšte biti za 25, a kamoli za 40 godina. Znači, zašto kažemo da je možda, eto, povoljnija, zato što neće morati da se da uslov. A ukoliko imate doživotnu kaznu, u jednom trenutku će morati... A vaša inicijativa upravo doživotna kazna bez... Ali ovo nije tačno. I doživotna kazna, ako ima uslovni otpust, isto ne mora da se usaglasi, ne mora da se prihvati. Dobro, hajde da završimo. Ne mora da se prihvati, ali će sve to sad... Znate, oko te neke doživotne kazne morat ćemo malo verovatno više da obratimo pažnju i na zakonodavstva neka druga i da neko će nam možda i reći da ne možemo, jer postoji, vi imate i opet i taj sud u Strasburu i sve ljudi negde kažu da ako je kazna veća od 20, duže od 25 godina, mora da postoji institut uslovnog otpusta ili nekog vida skraćenja kazne. Zašto to neko? Sad niko ne kaže zbog čega možda ne treba uvoditi, koje su posljedice eventualno doživotne kazne. Znate, kad neko nema nikakvu ideju da će izaći iz zatvora, znači da će doživotno biti tu, na koji način njega držati? Znači, da li ga staviti kao, ne znam, onog Hannibal Lectora u neki kavez i ne puštati ga? Šta njega sprečava da ubije, ne znam, stražara, da ubije nekog od zaposlenih i tako dalje? On će svakako doživotno tu biti. Ali moramo da vidimo koje su i posljedice tako nečega. A isto tako moramo da znamo da za 40 godina onaj ko bude izlazio iz zatvora sa otprilike 70 godina, i ako uzmemo u obzir da će najviše oko 3% moći da izađu, da će živi, ajde da se izrazim najgrublje, mogući izaći na slobodu, da li će oni sa 70, 65, 70 godina biti sposobni da ponove krivično delo? Da li ako im se i da uslovni otpust, može da se da jedna od alternativnih sankcija, da se taj uslovni otpust isprati? Znači, oni mogu, i šta će biti za tih 30 godina? Ako mi budemo na ovom stupnju, pa ja stvarno ne znam, ja mislim da ćemo mi napredovati za 30-40 godina, pa ćemo moći da čipujemo, kako to sad već neke zemlje rade, i da pratimo te neke počinioce teških krivičnih dela i da znamo gde se nalaze u svojoj 65. ili 70. godini, gde ja stvarno ne znam gde će oni izaći, gde će oni otići. Oni su socijalno mrtvi. Znači, mogu samo, evo, vezano za 25. i 65. godine, juče nam se, preključe, ove nedelje nam se desio slučaj. Gospodin Osman Ademović silovao devojčicu sa 25 godina u Tutinu, koja je imala 13 godina, i pre neki dan silovao devojčicu također od 13 godina sa svojih 65. Doneo sam, evo, klasičan primjer koji se desio ove nedelje. To je 40 godina razmak. Kada pričamo
o uslovnom otpustu, znači prva stvar, mi apsolutno ne želimo tim zatvorenicima da uskratimo nadu. Ni u kom slučaju, to je ljudsko pravo. Dobro, niste promenili sad donekle svoje stavove umeđu vremena? Ne, ne, nisam ja promenio ništa. Kako niste, ovog snima kod prošle godine smo razgovarali? Ma nismo, samo saslušajte. Dobro. Apsolutno ne želim da uskratim ljudsko pravo, pravo na nadu. Nadu će imati mogućnost amnestije ili pomilovanja od predsjednika Republike. I to je stvar koju mi ne želimo da uskratimo. Što se pričamo sa zatvorenicima, ovo je gospođa dobro rekla. Ja smatram da je doživotna kazna, ako pričamo o ljudskim pravima, itekako humanija nego kazna 40 godina zatvora. Vi recite, ko će danas posle 40 godina zatvora zaposliti jednu takvu osobu? Kako će se ona snaći u društvu? Ne možemo mi odrediti šta je humanije, da li to razumete? Ja sam vas pustio, samo mi pustite da završim. Vi ste rekli da sam ja rekla da je to humanije, ja ne smatram da je to humanije. Ja smatram da jeste. Ja samo kažem kako to izgleda u praksi. Dobro, i šta ćemo raditi sa njima? Šta ćemo raditi sa ljudima koji izađu posle 40 godina zatvora? Zašto bi to uopšte bila naša briga? Hajde, izvolite. Znači, molim vas, posle 40 godina zatvora on izađe, recimo, kao gospodin Osman Ademović sa 65, nema posla, nema ništa, šta ću raditi? Prvo ću raditi, ubiće nekoga da se vrati nazad u zatvor. I kada pričamo o ključnoj stvari vezano za ovu inicijativu, to je ono što mi je najviše zasmetalo i od ljudi koji su gostovali kod vas ovde na vašim emisijama, a to je da u celoj priči niko nije spomenuo ono što fondacija traži i o čemu fondacija brine, a to su deca. Pričalo se o populizmu, pričalo se o ljudskim pravima ubica ovih koji treba da izađu ili ne. Niko nije nijednom spomenuo osnovno ljudsko pravo na život. I to je stvar koja meni najviše smeta. Hajde da malo pričamo o ljudskim pravima žrtava i porodice žrtava, a ne samo ljudi koji su nam ubili decu. To da, ali to sad nema veze sa ovim kaznama. Znači, zato što jednostavno kad dođe kaznena politika, kad se pooštrava, onda je to stvarno bude populistički. Onda je to kao čarobni štapić koji će neko da zamahne i rezultati izgleda da će rezultati biti vidljivi za 10-15 dana, mjesec dana. Dobro, a šta sve... A kada pričamo o kazni kao prevenciji i o bilo kakvim vidovima prevencije, da do tih takvih krivičnih dela ne dođe, to je nešto što će rezultate dati za 5, 10, 15 godina i niko o tome niti govori, niti pokušava da se time bavi. Nego kad god se desi nešto strašno, onda pričamo o pooštravanju kaznene politike koja zapravo neće sprečiti nove potencijalne učinioce teških krivičnih dela da ih izvrše. Nikada visina kazne nije sprečila ubicu da ubije. A šta će sprečiti? Pošto to nekako izostaje u cijeloj priči. Znači, mnogo toga treba da se uloži. Znači, od sredstava, od svega, od... Mislim, znate šta, mi moramo da menjamo društvo. Ja ne mogu sad da vam kažem u dve rečenice šta sve treba da se postigne. Pogledajte čime... Evo vam primjer od pre 2-3 dana ovog dečaka koji je mladića koji je ubio. Zar vam to ne govori sve? Je li zaprećena kazna jeste? Je li on ubio na ulici prvog na koga je na... Zbog čega je ubio? Dobro, i to sad, pošto ne znamo detalje istrage i ne znamo da... Ne znamo detalje, ali evo neka bude i ovo da neka... Kada pričamo o tome kako je u nekim zemljama koje su razvijenije od nas, evo, samo da vam kažem, 63% je kod nas povrat, znači to je generalno u celoj Srbiji povrat ljudi, za sva kriminalna dela pričam, znači ne pričam, za ubice su mnogo više, a 60% je recimo u zemljama zapadne Evrope. I onda da pričamo o tome koji imaju sigurno razvijeniji neki sistem, kada pričamo o tim najtežim krivičnim delima, nema tu mnogo razlike, ja pričam o tome da tu nema ni resocijalizacije. Kad je neko ubio dete, ponovit ću još jednom, dete, silovao dete od 3 godine, ne može me niko ubediti, evo vi sada radite sa njim ceo život, svaki dan, i taj čovjek će biti bolji za 40 godina. Verujte mi da neće. Znate šta, izostaje i taj vid, ajde da kažemo, rada sa osuđenim licima sve više. Znači kako vreme prolazi. Evo mi sad zapravo vidimo rezultate prethodnih decenija koliko se uopšte nije radilo ni na prevenciji, na čemu. Znači sve više osuđenih i u našim zatvorima, sve teže i brutalnija krivična dela, sve više te takozvane kriminalne infekcije, oni samo više uče, više se uče kako da počine nešto, niko još bolje ne izlazi. Kadra sve manje, stručnog kadra još manje. Na jednog radnika tretmana, realizatora tretmana koji treba da se bavi osuđenim licima i sa njim da radi, da ga popravi i da mu se pruži šansa da sutra kad izađe bude prihvatljiv u ovoj zajednici.
i da zajednica napravi neke korake na koji način će kasnije sa njim raditi i prihvatiti ga kad izađe. Znači, vi nemate to. To se toliko smanjilo. To je toliko poslo. Vi nemate, ja kažem, da ima, ajde što nema stručnog kadra, nego na 200 osuđenih dođe negde jedan vaspitač. Obično, baš u kazneno-popravnim zavodima. Zavisi gde. Znate, Ja sam uzao statistiku. U KPZ Niš, u Sremskoj Mitrovici, uzao sam statističke podatke. Znate, uvek je neko na odmoru ili na bolovanju, vi prihvatate i pola nečije grupe, znači otprilike imate oko 200 osuđenih. Samo mi recite, ako radite svaki dan sa Vladicom Rajkovićem koji je silovao devojčicu 3 godine i da on dobije uslovnu, neka dobije 20 godina kaznu, da li vi možete da garantujete da on po izlasku neće počiniti to delo? Već smo o ovome govorili. Znači, nikada nismo rekli, niko od nas koji radi sa osuđenim licima i koji je studirao fakultet koji sam ja završila, da silovatelji su, znate, to, ako vi stalo i to negde, da, to su nagoni, vi se sad toga držite, da, to su nagoni, jednom silovatelj, uvek silovatelj, mnogi to kažu. A šta vi kažete? To stoji. Ja kažem da je to, da, postoji mogućnost, ali ne možemo, šta je to to? Ne, pa to sam treba da čujem, hvala. To znači da neko koji je silovao treba doživotno zatvoriti. Naravno. Ne može, pa ja se slažem, ja nemam ništa, pazite, ja nemam ništa protiv te kaznene politike, da postoji, onda u redu, onda smo da postoji doživotni zatvor. Onda smo nemam se složili. Ja. To ne odlučujemo, ja sam vam rekla, ni ja ni vi. Absolutno. Samo da vidimo šta ćemo sa svim onim problemima koji će se pojaviti kada stupi, recimo, na snagu taj zakon. Šta ćemo ako, onda? Ako ne dođemo do promjene zakona, ako stvari ostanu što se tiče kaznene politike ovakve kakve jesu, šta može efikasnije da se učini od dugotrajnih kazni zatvora? Pazite, 40 godina kazne, pa kažete sad, on na 2/3 kazne teško da će dobiti uslovni otpust zbog dobrog vladanja, zbog to sud ocenjuje, ljudi ne znaju koja je procedura uslovnog otpusta, pa često misle da je to posle 2/3 obaveza. Pa nije obaveza, mi imamo one koji su izdržavali kaznu 10-20 godina, otpusti se možda 6 mjeseci ranije. Puste se svi posle 2/3 izdržane kazne, pogotovo kad su tako teška krivična dela. Pa onda imate uslovni otpust koji je pod, sa nadzorom. Znači, postoji neka alternativna sankcija pod nadzorom. Vi onda njega pratite u toku tog uslovnog otpusta, možete ga pratiti kao u nekim drugim zemljama. Pa hajde da prepišemo malo nešto. To je rekla vaša jedna gošća, gospođa iz Alternativnog ženskog centra. Kaže, pustite, bolje da ih pustimo ranije i da ih pratimo. Da li, ajde da sagledamo realnu situaciju na terenu. Da li možemo, kastracija? Da, o hemijskoj kastraciji. Šta, kakva hemijska kastracija? Pa nemojte mi pričati o hemijskoj kastraciji. Tačno se, ima statistika gde pokazuju ljudi koji su nemoćni, seksualno nemoćni, još agresivnije deluju na žrtvu. O čemu pričamo? Znate šta, znači, kada pričamo, zemalja. Pa naravno, to su iskustva drugih zemalja, ja o tome se vodim. Pa ja vam kažem da hoću, mogu vam dokazati dobro, to. Dobro, ja ću vam dati svoj naučni rad o pedofiliji, nešto. Pa pratiti. Pročitati. Ajde da sagledamo realnu situaciju u našoj zemlji. Ko će pratiti te ljude danas po izlasku iz zatvora? Kako se oni danas pratiti? Nije to danas, gospodine Juriću, to je za 30-40 godina. Znači, kako ćemo ih kontrolisati? Evo vi sada rešite. Pa hajde to da mi kada vidimo kako znači, da kontroliš. Nemamo mi kapacitet. Hajde da se time bavimo. Kako ćemo se baviti? A zašto ga ne stvorimo? Vidite, znači ono što je definitivno jedina mera koja je adekvatna zločinima koji su se desili u našoj zemlji zadnjih 20 godina jeste doživotna kazna zatvora. Čvrsto stojim iza toga i ponavljam, stoji pravni tim. Ja se slažem da ovdje je bilo kritike i slažem se da ima ljudi koji se nisu složili sa predlogom, ali ne može mi niko reći da je 160 ili milion ljudi u Srbiji da jednostavno ne zna o čemu priča ovdje i da tu rade samo emocije. I mnogo smo vodili računa da ne radimo emocijama, nego isključivo strukom i da se vodimo onim što jeste potreba našeg naroda. Apsolutno, to bi bilo isto kao sad da neka javnost odlučuje o tamo kako će hirurg da operiše. Znači, mora da zna se ko će o tome odlučivati i na koji način i ne možemo stalno da idemo ka tome da kazna treba bude retributivna, da mi opet dođemo ono oko za oko, zub za zub, jer to jeste vraćanje nazad. Ja bih tražio smrtnu kaznu, pa nemojte mi pričati oko za oko, zub za zub. Pa dobro, ali vi kažete vi biste tražili. Ja da je oko za oko, ja bih tražio smrt ubici mog deteta, pa ja to ne želim. Nemojte mi pričati o tome nešto vidite, što ne kažem. Vidite, oko 54% je prošle godine bilo ljudi koji su se izjasnili i za smrtnu kaznu. Znate, ali mi time opet ne rešavamo onaj problem što je gospodin malo pripomenuo, da do takvih krivičnih dela ne dolazi. Mi moramo jednom da počnemo da radimo na tome i da pozovemo ljude koji su stručni, da vidimo kako ćemo sprečavati da se takva krivična dela dešavaju. Znači, jedan od...
ajde da kažemo jedno, da pomenemo sad što je bilo na tari, pravnici su razgovarali, bio je skup i rekli su, he, što više otkrivenih zločina, ono što MUP treba da odradi, tu se vidi manji broj, vidite da manji broj pokušava da počine neko krivično delo, jedna od. Pa da, recimo danas imamo ministra policije koji za akciju od pre dve nedelje kada je policija uhapsila 150 tada nazvanih visokih kriminalaca, krivi pravosuđe zbog toga što su oni dve trećine njih 48 sati posle toga pušteni na slobodu. Znači, mehanizmi postoje. Treba nam dobra ekipa, treba nam naravno nekog novca, treba nekih sredstava. Treba da jednostavno počnemo od toga. Ovo ne možemo, mi ne možemo vratiti više ono što se desilo. Ma naravno da ne može. Ja vam kažem još jedno. Ali kaznom mi nećemo ništa. Mi vidimo prosto da mi kaznom nećemo rešiti. Znači, vama ja opet ponavljam. Znači, ja hoću Vladicu Rajkovića, potencijalnog novog Vladicu Rajkovića, ako uradi, da mi ne uradi jedno sa Tijanom, a drugi put sa Ivanom. I to je poenta cele priče. Ne može mi niko reći, i niko mi ne može reći da to nije preventivno. To jeste preventivno. Samo za kraj, ja se izvinjavam. Gospodine Juriću, moram vas da pitam, s obzirom da smo od toga počeli. Nakon najave predsjednika Republike, da li je fondacija bila kontaktirana od nekog nivoa vlasti? Bili smo... Nakon svih ovih godina vaše inicijative, da li ste u posljednje dve nedelje imali neke kontakte u smislu da li ćete učestvovati u nekom formulisanju? Mi smo u radnoj grupi. Znači, naš predstavnik, naša pravnica Maja Tanasković je u radnoj grupi. I to je to. Znači, nikakav drugi kontakt. Imali smo pre sazivanja... Koliko puta se ta radna grupa sastala? Jednom se, to je bilo sad pre neki dan se sastala radna grupa. Znači, nakon ovih najnovih razvoja? Jeste. Ono što smo mi, naravno, da sada jeste ta polemika da li je to trebalo ranije, da li je trebalo više vremena. Ja se tu slažem. Oni su mi i sami iz Ministarstva pravde rekli da su oni radili već na tome, da imaju pripremljeno i da će ta radna grupa samo da taj skup zakona samo da upakuje i da predstavi javnost. Vi ste već govorili o odnosu medija prema svim tim zločinima, pa moram sad gospođo Andonovski da pitam da li treba javno govoriti o zločinima? Ne. Svi ćemo, ja mislim da će se svako složiti da što više punimo naslovne strane zločinima i što više o tome govorimo javno, da ćemo sve više pozivati i davati krila onima koji su potencijalni izvršioci. A na koji način onda voditi javnu raspravu ovakvom? To se od uvek znalo i pre ne znam koliko godina da pogledamo da li ste vi, da li je bilo ovolike priče. Mislim da nije bilo zločina, jeste. Da li se o njima ovako govorilo? Ne. Izvršavale su se i smrtne kazne, 37 u bivšoj Jugoslaviji, to je do 2002. Mislite se o tome govorilo na ovaj način? Ne. Znači, mi ih na jedan način pozivamo. Pogledajte kao apokaliptično nam izgledaju mediji. Koje god novine naslovne strane pogledate i to mi samo pričamo o zločinima. Mi imamo, ovo je sad najsvežiji primjer, kako god da se to završi od pre nekoliko dana, on nam prosto daje neke odgovore na sve ovo. Znate šta, sa jedne strane se slažem, naravno, sa gospođom i tu je u pravu, zaista, ali sa druge strane, vrlo... Jeste isticali o pomoći medija u trenutku kada je dete nestalo? Znači, tu neke stvari jesu vrlo bitne i način kako se piše, čini mi se da je najvažniji. Ali mi danas, evo, fondacija prati nekoliko suđenja gde je u pitanju seksualno zlostavljanje deci i samoubistva i mi smo i prisustvovali nekim. Tako da je važno da se o tome zna. Naravno, mnogi mediji, mnogi tabloidi pišu zaista na jedan strašan način koji ja apsolutno ne podržavam. Važno je da se zna šta nama treba činiti i ovoj zemlji da do toga više ne dolazi. Znači, način na koji ćemo mi sprečiti, ne smatram da kazna treba biti odmazda. Slažem se i sa nekim kolegama. Isto se tako i slažem da može da bude uvedena doživotna kazna zatvora, ali isto tako smatram da se time neće sprečiti nova krivična dela, istovetna, ali da oni neće izaći do kraja te svoje doživotne kazne. To, ja mislim, da nikad neće biti moguće, zato što jednostavno mora po svim ratifikovanim sporazumima i svim i svačima što smo potpisali, svako će imati pravo da posle nekog vremena izađe iz zatvora. Znači, ja ne znam onda... Pomilovanje i amnestiju, to mi se podržavamo. Ne uslovni otpust, nego pomilovanje, amnestiju. Pa ne možete, amnestija je u prethodnoj, u 2012. godini, isključila počinioce takvih krivičnih dela. Znači, oni nisu bili amnestirani. Znači, ja sam rekao... Pomilovanje, ko je pomilovan poslednje? Ja mislim da je Boris Tadić pomilovao Žarka Lauševića. Znači, mi smo pomilovanje... To je poslednje neko pomilovanje. Ono što nećemo kršiti, time nećemo kršiti ljudska prava i nećemo narušiti sud. Pa da li, šta ste onda dobili? Vi ćete posle 25 godina isto imati mogućnost da i taj koji je na doživotnoj... Pomilovanje i amnestija, ne pričamo isto, znači u redu. Znači, vi niste za uslovni otpust. Ne, nismo.
Znači, pomilovanje i amnestija, zato što to apsolutno niko vam neće dati. Niko neće njih pomilovati. Vi ste rekli da ne odlučujemo mi. Pa ne odlučujemo, ali ako gledamo praksu odranije, nemojte gledati praksu, ima ko će o tome odlučiti. Nije bilo pomilovanja za lica koja se počinila te zločine. Vi ste rekli sami da nismo kompetentni, ni vi, ni ja. Nego ima ko će ljudi, ima ljudi koji će o tome. Govorimo iz prakse sad, je ovo već praksa. Ja vam pričam ono što ste vi rekli. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za gledalce N1 televizije. Nataša Andronovski iz udruženja Uporište, Igor Jurić iz fondacije Tijana Jurić. Nakon reklama slede i vesti u 17. Ostanite uz Dan uživo.